I evo me, samo želim da kažem da pravim pauzu i ovo sad što pričam je bez teksta, znači nisam pisao nikakav tekst, tako da ako malo osjetite da imam tremu, pošto ništa, nema teksta, pa govorim samo onako iz glave, pa želim da vam kažem da idem na pauzu od YouTube-a, ne znam koliko će trajati, ali posle te pauze recite mi samo da li da snimam Tomasa, znači neke dokumentarce ili mislim ne reagujem, nego komentarišem epizode iz Tomasa ili dokumentarce i to. Dokumentarce o vozovima i to. Mislim, po tome smo i dobili ime kanala. Samo mi to recite i eto, to je to. Ajde, vidimo se u nekom sledećem klipu. Puz!